Gerade ist der Signalisator. Und jetzt schüttelst du mal Ampul. Und checken, ob es sich javi. In Milano oder Jesa. So, in Westen. Panta svetli. Pika, ne zajímavé, já bychom dojdi, piko, neď. A já to pozdraví, piku. Udario je sva tri štapa je povukao. Signalizator se aktivirao. A imao sam osjeća supeca koliko jak udario. Na pesanju u Milanu, ovaj prvi je udario negdje oko 12.30, a drugi zasigurno u 3. Kako ne pripreci? Jedan je negdje oko ovaj kilogram, ovaj prvi je kilo i pol možda. Možda nešto prema 2 ili šta ja znam, ne znam tačno, možda i manje. Za drugari, što mi zna više, neće peco sa mnom. Hladno ih na svi. Riba radi kad je hladno. Evo počinje da svanjava i mi polako idemo kući. Znači već je negdje oko 4 sata, trebalo bi sunce se krenuti da se pojavljuje. Ono se pojavljuje, ne znam se vi na kameru tamo, ali dobro je, idemo kući, za danas je dosta.